zaista značajan trenutak za našu biblioteku, ali i za sve naše sugrađane. Biblioteka se seli u renovirani prostor nekadašnjeg Doma vojske. Pored postojećih prostorija koje smo do sada koristili na prvom spratu, dobit ćemo i dodatne prostorije, tako da će biblioteka sada biti smeštena negde na oko 1000 kvadrata. Ono što je bitno da već od sutra biblioteka će biti zatvorena za korisnike i još danas svi mogu da pozajme željeno štivo. Knjižni fond se uveliko pakuje i ja se nadam da će se ovi radovi završiti negde do kraja avgusta kako bismo već septembra bili otvoreni za javnost i otvoreni za sve naše učenike koji polaze u školu.